Mnogo smo poslednje dve decenije govorili o Savi, veličali njegove zadužbine i pozivali se na njegova dela, koja su bila u skladu s onim što je stvarno mislio, želeo, govorio i pisao našem srpskom rodu. A govorio je i zapisao brojne poruke i pouke, koje sada, posle više od 800 godina, neki od nas bolje razumeju. Hteo je da nas osnaži, produhovi i nauči kako da u godinama i vekovima koje nailaze ostanemo ljudi. Bio je učitelj svega u životu i zalagao se za humanost i solidarnost, za mir i slogu, za rad i red. Tada, u to vreme, 1208. godine, poručio nam je: ostanite u podvizima ka dobru, ni na desno, ni na levo, nego po sili, koliko ko ima snage, carskim putem tecite, setivši se što jeste. Svako od nas može da tumači i razume na svoj način ove reči, ali poruka je jasna. Ne zaboravimo da smo ljudi i ne zaboravimo da činimo dobra dela. Ovu poruku, dragi moji đaci, često sam vam ponavljao svih ovih godina koje smo proveli učeći zajedno. I to zato da ne zaboravimo najvažniju lekciju, lekciju života. Radujem se što sam vaš učitelj i želim vam mnogo uspeha i sreće u daljem obrazovanju. Zahvaljujem ovogodišnjoj domaćici Savindana Hani, prethodnicima Nađi, Tadiji i Andreju, kao i budućem domaćinu školske slave Aleksandru. Srećan vam Savindan! Oče naš koji si na nebesima, nek se sveti ime Tvoje, neka dođe carstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne dovedi nas u iskušenje i izbavi nas iz zloga. Amin. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Amin. Torine, interimo ad appare Torine.